Ja sam prvi zaposleni, generalni menadžer, direktor kluba, ja vodim sve, ja pravim sve, ja dovodim bilo koga. Ja sam doveo sve ljude oko sebe koji znaju više od mene o fudbalu. I svi oni žele moju poziciju, što meni uopšte ne smeta. Nisam ja uspeo da ubedim sve, ali sam na kraju doveo odličan tim ljudi, direktora skautinga iz PSV-a Hovena, Steve Walsh, on je doveo Mahreza, Vardija, Vardija je platio $1 milion, odbili su 120 miliona. Mahreza je platio 4 miliona, prodali su ga za 65, City-u, Danija Drinkwatera za 500.000, prodali ga za 30 miliona, Chelsea-u, Kante je doveden za 500.000, prodali za 30 miliona. To je bio Steve Walsh, on je inače jedan grand man engleskog futbala, jako priznati i cenjen, tako da mi je bio potreban neko ko je taj neka vrsta savjetnika, tog nekog da mi bude tu neki oslonac kad sam ja u nekoj nedoumici.